Imaš 10 sekundi da kažeš mi na što treba da ostane da gledaju ljudi. Šta 10 sekundi? Šta? Čekaj bre, nisam spremio! Dobre, šta? Pa vidjet će kolač kako se pravi, a zašto su letnji dani i onda će to biti sve super, razumeš zašto je hladno, a pitu će vidjeti kako se pravi karamel i onda će se to preliva tako, pa se naliva mlekom, pa stavi u frižder, pa onda to bude tako, onda upije, a nije tri, jesam rekao da nije tri leće. Danas spremamo koh. Izuzetno jednostavan, lagan, a pritom tako ukusan. I bez dalje pametovanja krećemo. Za početak praviš vazdušastu masu. Odvajaš žumanca od belanaca. Žumanca sjediniš sa šećerom i dobro promešaš žicom dok se šećer skroz ne razbije. Operi žicu, nemoj da te mrzi, nećeš lepo moći da ulupaš šamu. Zatim belanca ulupaš u čvrst šam zajedno sa drugom polovinom šećera. U baš čvrst šam. Imaš sve, sad samo sve sjediniš. Sada u masu dodaješ griz. Lagano sve promešaš. Zatim, da bi se cijela stvar još više povezala, kašika brašna. I na kraju ćeš narandati malo kore limuna. Pleh u kom ćeš je peći, najpre podmaži puterom i poštabuj brašnom. Sada, kada si dobio kompaktnu masu, pečeš je. Masu ravnomeno raspodeli i peci je na 180 stepeni 15 minuta. Zatim smanji na 130 stepeni i peci još dodatnih 15 minuta. Koh se ispekao i sada ga zalivaš mlekom. Sad dok on malo odmori i popije to svo mleko, ti spremaš karamel. Vrlo jednostavno, karamelizuješ šećer sa dodatkom putera, zatim naliješ sa slatkom pavlakom i ostaviš da sos redukuje. Brate, ostaviš samo da krčka doželjene gustine. Te topi se uzdjeno, ajde. Prestoš, majke, vraća u djetinjstvo brzo. Ako ti se svidio ovaj klip, naravno ne zaboravi da ga lajkuješ, subscribeš se na naš kanal i ostaviš komentar.